Rekonstrukcija multifunkcionalnog igrališta u Čičevcu realizovat će se kroz projekat EU Pro Plus i uz saradnju Evropske unije i vlade Srbije. Za ovaj projekat izdvojeno je oko 12 miliona dinara sredstava iz Evropske unije i budžeta opštine Čičevac. Velika stvar za opštinu Čičevac, s obzirom da smo negde svi vezani za ovo igralište i za ovaj prostor. Svi smo odrastali na njemu, nadamo se da ćemo sada kad sve ovo rekonstruišemo i naredne generacije da svoje detinjstvo i odrastanje povežu baš sa ovim prostorom. Ovu rekonstrukciju radimo uz pomoć Evropske unije, odnosno Evropska unija finansira radove na rekonstrukciji multifunkcionalnog igrališta u Čičevcu u saradnji sa vladom Republike Srbije i resornim ministarstvom, naravno preko EU Pro Plus programa i UNOPS-a. Ne samo što se rekonstruiše već postojeće igralište, već gradimo potpuno novu teretanu na otvorenom, takođe dečije igralište sa mobilijarom i sa pametnim klupama, što je novina za ovaj prostor ovde. Pored sredstava koje je izdvojila Evropska unija, takođe i opština Čičevac učestvuje jednim delom. Čitav projekat je vredan oko 12 miliona dinara ili nešto 100.000 evra, zavisi kako ovaj nam je draže. Nadamo se da će radovi teći bez nekih većih problema, s obzirom da su pravila po kojima Evropska unija svoj novac daje za ove investicije jako stroga. Vodimo računa o svemu tome i nadamo se da će što pre na ovom prostoru biti sve novo, sve uređeno i da će ta neka deca odrastati baš na ovom terenu. Postojeći mobilijer, golovi i koševi bit će reparirani i postavljeni na druge lokacije. Kao i sve, pogotovo sada u godinama kada je kriza nastupila, mora da budemo racionalni, tako da smo ovaj mobilijar koji je bio na dečijem igralištu opredelili crkvi i u porti crkve u Čičevcu će biti premešten, rekonstruisan i on, sređen i tamo će biti neki novi prostor za neke nove klince. Rok za završetak radova na rekonstrukciji multifunkcionalnog igrališta u Čičevcu je, kako na gradilišnoj tabli stoji, 59 kalendarskih dana.